Dobrodošli u novi audio podcast Kontakt Plusa u kome govorimo o socijalnoj pravdi kada su u pitanju deca i mladi. Na ovu temu razgovaram sa Miljanom Stanišićem iz organizacije Domovik. Miljane, dobrodošao, hvala ti što si odvojio vreme za ovaj razgovor. Dobar dan i vama i hvala vam na pozivu. Pa evo za početak, kako se mi generalno kao društvo odnosimo prema deci i mladima uopšte na severu Kosova? Da li postoje posebne inicijative koje ciljaju na inkluziju za svu decu i mlade bez obzira na njihov socijalni status? Ako mi dozvolite, bih ovaj razgovor možda otvorio sa nekim pravnim aspektima. I rekao bih da sasvim sigurno postoje uređenja, zakonska uređenja u svim institucijama koje pružaju različite usluge vezano za decu i mlade. Tako da sa te strane mi jesmo, da kažem, dobro, imamo dobre preduslove. Međutim, ono što se kasnije u samom društvu dešava nas zapravo na neki način i poziva da prepoznamo određene probleme koje svaki pojedinac može da ima i da zapravo o svakom od tih problema se pozabavimo i da ga analiziramo i da vidimo na koji način treba da se rešava. Definitivno, sa druge strane, rekao sam, zakonski okviri postoje, međutim postoje mnogi izazovi kada govorimo o toj implementaciji tih ajde kažem zakonski definisanih normi koje svaki jedan pojedinac ima, pa tako i dete i mlad čovek. Verujem da zapravo najveći deo jeste problem u društvu. Mi kao društvo kao da još uvijek nismo dovoljno pripremljeni za sve te neke izazove sa kojima se susrećemo. Jedna kategorija kao što su deca i mladi koji su najranjiviji, to možda i se na njih i najviše kasnije i osjeti. Tako da bilo kakav mali propust koji se desi, bilo koji pojedinac koji direktno radi sa detetom ili mladim čovekom ili društvo jedno u celini, jedan mali propust kada napravi, to na jednog pojedinca ove ranije kategorije može da ima veliku posljedicu. Deca i mladi su, na ovim našim prostorima se zaista suočavaju sa velikim izazovima. Ti izazovi na neki način mogu da oslikaju i njihovu budućnost. Mi smo ovde da treniramo mlade ljude i decu da sutradan budu što otporniji na probleme koji se dešava, da jednostavno treba da im stvorimo bolje ambijent za njihovo odrastanje. Je li to moguće? Apsolutno je moguće. Jednostavno, potrebno je svakodnevno da se radi na tome. Jako često čujem nešto bih nazvao mantru: deca imaju prava, ali koliko imaju obaveza. Oni definitivno imaju obavezu, oni svakodnevno odlaze u škole, završavaju svoje aktivnosti. I nije lepo da prebacimo na neki način odgovornost na njih. Odgovornost moramo da preuzmemo mi odrasli, stari, oni koji nosimo različite, da kažem, svakodnevne obaveze i u obrazovnim ustanovama i u socijalnim ustanovama, zdravstvenim ustanovama, ali pre svega porodica. To je nešto gde zapravo treba da iskreiramo dobar ambijent za svako dete. Kako izgleda pristup ranoj edukaciji, recimo u ruralnim sredinama na severu Kosova? Koje specifičnosti postoje i da li se i kako obezbeđuje edukacija za najmlađe u tim sredinama? Možda bih ovde krenuo sa nekom statistikom i rekao da generalno na Kosovu negde oko 50% dece ima pristup ranom obrazovanju. Znači, govorimo o obrazovanju do 6 godina, ne govorimo o predškolskom obrazovanju koje je obavezno, a taj procenat se daleko smanjuje kada govorimo o seoskim sredinama. Postoji više, ajde kažem, razloga zašto je to tako. Na jednom mestu jeste možda i jedan tradicionalni, ajde kažem, način odgajanja dece, gde jednostavno postoje porodice, gde imamo bake, deke koji ih jednostavno čuvaju. To je jedan element. Sa druge strane, postoji element zapravo i nemamo infrastrukturu, odnosno ustanove koje bi mogle da pružaju ovakvu vrstu usluga. S obzirom da najvećim delom su vrtići locirani u urbanim sredinama, postoji zaista veliki problem deca da se odvezu do tih mesta.
A mi zapravo uvek govorimo o pristupu ovoj radnom obrazovanju, tako da treba zapravo stvoriti uslove da to obrazovanje bude dostupno i ako što bliže, ako ne već u mesto stanovanja, opet postoje, kažemo, određeni ekonomski ti neki preduslovi, test može objekat da se gradi, koliko stanovnika ima, neko selo i takve stvari, da li su isplatije. Međutim, uvek rešenje i za takve stvari postoji. Mogu da kažem da je naša partnerska organizacija već godinama zapravo radi na uspostavljanju ovakvih centara u različitim ruralnim sredinama. I to se pokazalo kao jedan jako dobar način, na koji način sutra svako dete priprema za sve obaveze i koje kasnije nosi i njegovo obrazovanje i njegov, da kažem, lični razvoj. Sa druge strane, imamo i problem sa kadrom. Nemamo dovoljno ljudi koji bi mogli da rade sa decom. Sve ovo kao posledicu ima sve veću migraciju porodica iz seoskih sredina u veće sredine, što definitivno nisu dobri pokazatelji i definitivno treba mnogo više da se radi i lokalna samouprava i zajednica treba više da radi kako bi se taj pristup ranom obrazovanju omogućio deci u mestu njihovih stanovanja. A šta je sa osnovnoškolskim obrazovanjem? Postoji li tu podrška i resursi za sve učenike bez obzira na njihov socijalni status? Pa nekako mi smo ovaj naš razgovor poveli u pravcu, ajde kažem, možda i tih najugroženijih ili najosetljivijih kategorija ove stanovništva i ja bih najveći fokus i stavio možda na decu koji žive u seoskim sredinama, jer mi ovdje na severu Kosova smo izuzetno, ajde kažem, jedno ruralno područje. Svako od tri opštine izuzev Mitrovicu ima veliki broj sela i vezano za samo osnovnoškolsko obrazovanje, kad govorimo o deci recimo iz seoskih sredina, vi znate da mi imamo i kao način odvijanja nastave kombinovanu nastavu, odnosno mešovite razrede. Ono što me raduje da u nekim selima se to menja. Evo, imam informacija od skora da u Banjskoj više ne postoje kombinovani razredi, nego da jednostavno svaki razred odvija sobstvenu nastavu, što je definitivno mnogo, mnogo bolje. Jednostavno imate više vremena da se posvetite toj deci, da bolje obrađuju gradivo. Mislim, verovatno je ovo više priča za neke ljude koji u obrazovanju mnogo više, više znaju, ali rezultati koji, ono što ja kao statistiku imam, rezultati koji pokazuju deca iz kombinovanih i iz nekombinovanih razreda jeste da mnogo je bolje, zapravo rezultati se postižu ukoliko jedan nastavnik ili učitelj, zapravo učitelj, može da se posveti isključivo za jedan plan i program koji je namenjen za taj razred. Međutim, postoji, ajde kažem, mnogo veći problemi. Mi živimo u 21. veku. Nije jednostavno obrazovanje ono što je dostupno u školi. Obrazovanje mora da se stiče svakodnevno i kroz, pored formalno i kroz neformalno i informalno obrazovanje. Nažalost, u našim seoskim sredinama ima jako malo tih nekih vannastavnih aktivnosti. Nisam upoznat da u nekim seoskim sredinama postoje neki sportski klubovi, bilo kakve, ajde kažem, aktivnosti koje bi mogli da neki način izraze određene talente koje svako dete jednostavno nosi u sebi. I to je još jedan od većih izazova sa kojim se susreću deca koja odrastaju u takvim jednim sredinama. I definitivno te sredine su jako lepe za odrastanje. Možda kvalitetni vazduh, bolji uslovi života, neke stvari sa kojima ovde, ajde kažem, i u nekim ovim gradskim sredinama se susrećemo sa nekim izazovima, oni ih tamo nemaju. Međutim, za njihov razvoj u 21. veku su im potrebne jednostavno još neki dodatni sadržaj. Postoje određene inicijative gde neki ljudi ili organizacije iz ovih naših većih sredina odlaze tamo, ali sve to ad hoc. Ne postoje neko, da kažem, neko sistemsko uređenje takvih stvari. Tako da, mislim da je to jedan od većih problema i to opet kao za posledicu kada neko razmišlja o sopstvenom detetu i na koji način zapravo da mu pruži bolje odrastanje, opet posegne za selidbom kako bi se detetu omogućili, da kažem, bolje uslovi odrastanja. Pričali smo dakle o tom ranom obrazovanju, osnovnoškolskom obrazovanju, šta je sa srednjom školom? Gde deca iz ruralnih sredina upisuju srednju školu? Kao što znate, srednje škole jesu locirane u većim mestima, odnosno ovde kod nas na severu imamo i u Mitrovici, u Zvečanu, u Zubinom Potoku i u Leposaviću. Daleko više, najviše srednjih škola se locirane u Mitrovici i postoji veliki broj
dece koji putuju iz različitih sredina, međutim u Mitrovicu ne gravitiraju samo deca iz ovih četiri opština, već imamo i decu iz drugih, ako mogu da kažem, srpskih sredina na Kosovu. Da. Tako da postoje tu isto izazove. Mislim, nije zapravo lako jednom mladom čoveku da, ili detetu, da rano ustane, da putuje, da čeka autobuse po ovako, ajde kažemo, lošim, ponekad lošim uslovima u zimskim periodu, vrlo često možda i na nebezbednim putevima. Svedoci smo da i deca iz Ljubinog potoka su godinama unazad putovali preko, kako kolokvijalno kažemo, preko brda, koje znamo da je uvek taj prostor je vrlo izazovan kada govorimo o bezbednosti u saobraćaju. Međutim, ipak bi se vratio na nešto drugo, a to je koliko zapravo srednjoškolsko obrazovanje je fleksibilno prema tržištu rada, odnosno potrebama koje postoje. Čini mi se da jako malo analiziramo šta je to potrebno tržištu rada i da otvaramo, ajde kažem, neke nove smerove. Srednja škola mora da jednostavno da se modernizuje, mora da radi na većim pristupu kada govorimo o praktičnoj nastavi, jer jednostavno tu mlad čovjek već treba da pokaže određenu interesovanja, možda i da već zna u kom pravcu i profesionalno će da se orijentiše u svom životu. A mislim da ovde jako malo o tome radimo kada govorimo generalno o profesionalnoj orijentaciji, ali da iz srednjoškolskog zapravo obrazovanja izađu sa više veština i sa više prilika kada govorimo i o nastavku školovanja ili generalno o zapošljavanju na tržištu rada. Nisam upoznat da kod nas se radi analiza i da spram s te analize se kasnije otvaraju neka nova odeljenja. Ipak smo opet još uvijek možda vagamo između toga kakav kadar imamo s jedne strane, sa druge strane kakve uslove možda imamo, a na kraju uvijek trpe ta deca koja zapravo sutra treba postanu aktivno društvo u jednom savremenom svetu, i ako im ne dajemo svakodnevno, da kažem, ako se ne radi na modernizaciji i o svakodnevnom pruženju prilika, onda će zapravo doći u jednu inferiorniju situaciju kada jednostavno izađu na tržište rada. Definitivno mnogo više bi trebalo da se radi na tim nekim i vannastavnim aktivnostima i sa adolescentima. Pa čini mi se da su oni malo više uključeni u te neformalne tokove u odnosu na decu mlađeg uzrasta. Pa jeste, zapravo na neki način, zato što i programi koji se nude van tog školskog sistema najviše targetira i adolescente, i programi koje samo naša organizacija radi uvek u fokus stavlja ovu ciljnu grupu. To je, mislim, jeste na neki način logično, zato što tada jednostavno deca imaju dovoljno, ajde kažem, nekog osnovnog preznanja, a sa njima još uvijek može da se radi na nekim, uvijek ja to govorim, u mekim veštinama. To je najbitnija stvar i to je osnova svega. A onda nakon toga onda jednostavno oni već pokazuju određene afinitete, pa onda mogu i da se usmeravaju i na sticanje nekih novih znanja i veština. A koliko zapravo, evo rekao si, vaša organizacija radi sa mladima, da li nevladin sektor, civilni sektor uopšte može da odgovori na realne potrebe mladih? Da li mladi pomažu u tome da se targetiraju njihove potrebe i kako civilni sektor odgovara na to? Pa ja bih rekao da civilni sektor je podrška zapravo obrazovanju i deci mladima, oni koji se time bave, naravno. U nedostatku, ajde kažem, strukturiranog neformalnog obrazovanja koje bi se dešavalo van školskog sistema, civilni sektor tu, ajde kažem, pokušava da popuni tu prazninu. E sada, na koji način, da li u potpunosti odgovara u odnosu na ono što jeste potreba danas mladih ljudi, rekao bih delimično. Nisam siguran da postoje dobre analize. To jeste neki način problem, to što ovde se ne radi analiza
situacije, jer nemamo adekvatne podatke. Tu uvek ja i apostrofiram da znači, najveći problem kada kreiramo naše programe jeste to što ne znamo zapravo kakve su potrebe. Ja ne mogu da izađem da pitam kakve su potrebe, ajde da kažem svako pojedinci, da naspram toga kreiram program. To je nije održivo. Moramo da znamo kakve su sveopšte potrebe. A sveopšte potrebe se moraju raditi u odnosu na, ajde kažem, neku sveobuhvatnu analizu. Zato su nam potrebni podaci. I saradnja svih sektora. Multisektorski pristup je jedan od, ajde kažem, jednostavno najboljih, ali jedini ovaj, ajde kažem, delotvoran, jer svako od nas ima, ne kažem, neku ulogu i svakog sektora ima neku ulogu u razvoju svakog, da kažem, ovaj, pojedinca u jednom društvu, a pogotovo deteta i mlade osobe. Civilno društvo nažalost jeste dobrim delom, zavisi od projekata i od finansiranja. Nismo puno kao civilno društvo radili o tome da naši programi budu održivi, da budu na neki način možda integrisani u neke školske sisteme ili ne mora nužno kroz kurikulume koji postoje. Mi znamo da u našim školama postoje sekcije. One, mogu da kažem, da još uvijek pa nisu na zadovoljavajućem nivou. Nekada su te sekcije mnogo bolje funkcionisale i radile i deca su mnogo bolje mogla da ove, iskažu svoje neke talente i veštine. Danas se jako malo radi na razvoju tih sekcija. Mislim da civilni sektor u saradnji sa školskim sistemom može na mnogo viši nivo da podigne taj jedan segment dodatne edukacije, odnosno to je neka edukacija koja se odvija van redovnog kurikuluma koje postoje u školama. Tu vidim zaista prostor i vidim ove je kao jednu od mogućnosti kako civilni sektor može da pomogne obrazovanju, ajde kažem, i da ona na neki način bude sistemsko. Dakle, obrazovanje, malo pre smo pričali o nivoima obrazovanja, šta je sa ranjivim grupama? Da li, kao što je romska zajednica, deca sa invaliditetom, da li postoje posebne mere koje podstiču inkluzivnost i omogućavaju pristup, recimo, visokom obrazovanju za sve podjednako? I kakva je statistika kada je u pitanju romska zajednica, koliko romska deca danas upisuju srednju školu? Vi ste, ne, kažem, u uvodnom pitanju apostrofirali i znači inkluzivnosti. Mi kao društvo danas nismo inkluzivni. Zakoni sjajni postoje, međutim mi kao društvo nismo. Da li kao društvo nismo spremni ili nisu stvoreni svi preduslovi da mi jednostavno razumemo na koji način bi trebali da budemo inkluzivni i kako da zapravo kreiramo društvo u kome svako će dobiti onu pravdu ili onu potrebu za koju potrebu ima. Pa ne znam, mislim, rekao bih da višestruki problemi tu postoje. Krenuo bih od preškolskog obrazovanja. Tu imamo još uvijek mali broj dece koji upisuje, recimo, iz romske zajednice, koji upisuje redovno preškolsko obrazovanje. Šta je problem? Pa, najveći? Konkretno ovde u Mitrovici je problem taj što romska zajednica živi u jednoj, ajde kažem, živi na južnoj strani i jednostavno tek pristup obrazovanju vidi kada ono postaje obavezno, odnosno od preškolskog pa kasnije osnovnoškolskog. Ne uključuju veliki broj dece u to, ajde kažem, preškolsko obrazovanje. Zapravo obrazovanje od 3 do 6 godina. Postoje, da kažem, neke inicijative od strane nekih organizacija koje rade na lokalu, koje utiču, da kažem, na njihov razvoj, ali jednostavno, da li zbog tradicije ili zbog svih tih izazova sa kojima se ta zajednica susreće u odnosu na to gde živi, u kom kakvom sistemu gravitira, sve to za posledicu ima da obrazovanje koje je ta kategorija stanovništva, odnosno romska zajednica ima, nije na, ajde kažem, adekvatnom nivou. Sve se to kasnije manifestuje sve više i više. Kad govorite o statistici na Kosovu, a mislim da je to negde otprilike isto i u ovim našim sredinama, negde oko 35% romske zajednice upiše srednju školu.
Međutim, sad nemam tačan podatak, ali zaista je značajan broj dece koji napusti na srednju školu i ovaj mali broj njih završi srednju školu, a kasnije i još manji procenat njih upisuje fakultete. Postoje određene afirmativne mere na našim fakultetima ovde u Mitrovici koji se odnose na te ranjive kategorije stanovništva. Međutim, postoji par, ajde kažem, primjera gde predstavnici romske zajednice su upisali fakultet. Mislim, na tome treba mnogo, mnogo više da se radi. Znači, postoje preduslovi, ti neki zakonski, ali jednostavno praksa nešto drugačije pokazuje. I ista ova situacija kada govorimo o visokom obrazovanju jeste i sa osobama sa invaliditetom. Postoje puno izazova, pogotovo za one kojima je potrebna određene asistivne tehnologije u njihovom, ajde kažem, praćenju nastave. Postoje određeni problemi, jer jednostavno ne postoji prava infrastruktura, a po, da kažem, i rečima samih ljudi koji rade na tim fakultetima, ni oni nisu sami, da kažem, spremni da i dovoljno obučeni da mogu da pruže nastavu tako imaju, da kažem, kategoriju stanovništva. Tako da mi zapravo, ajde kažem, postoje određeni preduslovi, ali mislim da kao društvo generalno nedovoljno prepoznajemo potrebe koje svaki ovakav pojedinac ima. Šta je sa decom bez roditeljskog staranja, ali i decom iz porodica nižeg socioekonomskog statusa? Kako se odnosimo prema njima kada je u pitanju obrazovanje? Pre, ajde kažem, samog pristupa u obrazovanju, podelio bih par nekih informacija, da ovde kod nas postoji usluga, recimo, hraniteljstva. Ja mislim da je 2017. godine da je uspostavljena ova usluga u centrima na socijalni rad na severu Kosova. I ono što jeste, ajde kažem, prilika u 2023. godini jeste da imamo 9 aktivnih porodica koje se bave pružanjem ovih usluga. Međutim, ovde usluga koja se pruža jeste to srodničko hraniteljstvo, a potrebu za, ajde kažem, ovakvom uslugom ima više dece i određeni broj dece se, nažalost, izmešta iz sredine u kojima žive, pa tako da određeni broj dece je smešten u centralnoj Srbiji i u nekim institucijama kao što je Dečje selo u Kraljevu. Infrastruktura postoji, mogu da kažem, mislim, i usluga postoji, tako da bi trebalo malo više da se radi kada govorimo o razvoju ovakvih usluga. Naša organizacija je ove godine radila na unapređenju kapaciteta i hraniteljskih porodica, postojećih hraniteljskih porodica i profesionalaca koji radi u centrima socijalni rad kada govorimo o ovim uslugama. I ono što s jedne strane mogu da kažem, jeste tužno da takva potreba postoje, ali sa druge strane me raduje da postoji inicijativa ljudi sa centralnog Kosova koji su iskazali potrebu da se takva usluga uspostavi, recimo, i u Gričanici. Ja se iskreno nadam da će postojati sluha u narednom periodu od različitih institucija koje su, da kažem, koje imaju ingerencije vezano za ovu vrstu usluga, da jednostavno pokušaju da stvore uslove da deca mogu ovakvu vrstu usluge da koriste u njihovim opštinama iz kojih dolaze. Jer to je jako bitno da se ne vrši izmeštanje. Ukoliko neko jednostavno ne može da živi sa svojim roditeljima ili jednostavno je izgubio svoje roditelje ili staratelje iz različitih okolnosti, jako je bitno da on ostane u tom, najde kaže, nekom ambijentu u školi koju je već pohađao, sa prijateljima i sa društvom sa kojima je odrastao, da se ne događa zapravo njegovo izmeštanje u neku drugu sredinu koju će trebati na neka nova socijalizacija, a već, da kažem, imamo dete koje ima veliki broj problema usled ovakvih nekih životnih okolnosti. Tako da jednostavno bi trebalo malo više da radimo da takve usluge se kod nas osnaže ili tamo gde ne postoje da se uspostave. Postoji još jedan izazov, a to je maloletnička delinkvencija. Možeš li nešto više reći o tim izazovima i da li se nešto radi na prevazilaženju upravo tih izazova? To je zaista jedna vrlo kompleksna tema i da bismo o toj temi razgovarali,
Moramo jednostavno da sagledamo i mnoge, ajde kažem, političke kontekste koji se dešavaju u ovom našem okruženju. Evo, samo podelit ću neke informacije da u Severnoj Mitrovici postoji sud, maloletnički sud i ovaj tužilac koji se odnosi na, ovaj, da kažem, koji se bavi tim maloletničkim slučajevima. Ono što statistika kaže da najveći broj procesuiranih maloletnika se odnosi na neke lakše telesne povrede i krađe. I zapravo zakon ovde, maloletnički zakon na Kosovu, targetira decu uzrasta od 14 do 18 godina. One podležu tome, ajde kažem, određene krivične odgovornosti. I naravno uz asistenciju centara za socijalni rad. Postoji još jedna ustanova ili usluga koja postoji u, ajde kažem, ovom sektoru, a to je probaciona služba. Međutim, mogu da kažem da zapravo ne postoji dobra saradnja među svih ovih institucija koje sam sada naveo ili jednostavno neka sinergija nije uspostavljena. Međutim, daleko veći problem kada govorimo o većinskoj grupi jeste nepostojanje određenih usluga u zajednici. Nažalost, Kosovo i zakon o socijalnoj zaštiti prepoznaje blizu 40 različitih usluga, socijalnih usluga, ali ne prepoznaje podršku za maloletničke delinkvente. Time sam i ja bio jako iznenađen, pogotovo imajući u vidu da naša organizacija još 2011. godine uspostavila centar za medijaciju, koji je zapravo i imao segment psihosocijalne podrške upravo za decu sa delinkventnim ponašanjem. I kada smo mi nastojali da ovu uslugu licenciramo, jednostavno ovakva usluga nije bila prepoznata u kosovskom zakonodavstvu. To definitivno kao potreba, jedna izazov postoji i na tome bi trebalo da se radi, jer jednostavno jednom malom čoveku je najbitnija zapravo takva stvar, ukoliko se određeni, ajde kažem, prestup dogodio, da ima prostora za tu neku resocijalizaciju, podršku, kako bi jednostavno neke greške koje su moguće ispraviti, mogu da ih mogu imao, ajde kažem, i podršku i na koji način to može da se uradi. Jer vrlo često smo kao društvo i kritični, uvek gledamo tako neke aktere, možda da volimo da etiketiramo bez, ajde kažem, dobre analize sa kojima, ajde kažem, možda životnim okolnostima se svaki od tih pojedinaca susretao. I to je, da kažem, još jedan način na koji, kako bi trebali da budemo inkluzivno društvo. Jednostavno bi trebali malo bolje da sagledamo svakog pojedinca i potrebe svakog pojedinca. Evo i za kraj, malo pre si pričao o toj multisektorskoj saradnji. Koliko institucije imaju sluha za organizacije civilnog društva, koliko su otvorene za saradnju, šta je ono što zapravo najviše koči tu saradnju i šta bi moglo da se poboljša, a da se poboljša zapravo uloga u društvu i mesto u društvu svih ovih ljudi i grupa koje smo naveli. Sada bih zapravo krenuo od nekih dobrih primera na početku. I rekao bih da naša organizacija možda jeste jedan primer dobre saradnje sa svim institucijama koje se bave pitanjima dece i mladih. Međutim, prostor za saradnju postoji i jednostavno puno toga treba još da se radi kako bi svi ti, ajde kažem, sve te usluge koje svaki od ovih društvenih aktera pruža bile sinhronizovane. Mislim da to na neki način nedostaje. Neka sinhronizacija, možda redovna izveštavanja, redovni kontakti, napraviću i kritiku kad civilno društvo, možda i civilno društvo ad hoc deluje onog trenutka kada ima projekte. Jednostavno, to ne može da bude element i održivosti o jednoj organizaciji i programa koje jedna organizacija ima. To mora da bude jedan fluidni proces. Sa druge strane, i institucije ne treba tako da budu, kažem, reaktivne kada civilno društvo ponudi određenu inicijativu za realizaciju nekih aktivnosti, nego jednostavno treba možda da, analizirajući svoje programe, vidi na koji način civilno društvo može da pomogne.
civilno društvo jednostavno će se samo razvijati, ono neće nestajati, njegova potreba će samo evaluirati, ne potreba, nego programi će samo evaluirati u odnosu na to kakvu potrebu ima društvo i na koji način zapravo institucije reaguju prema društvu. Tako da jednostavno u budućnosti je jako bitno da postoji zajednička analiza, da postoje svakodnevni kontakti, a onda u odnosu na kapacitete koje svako od ovih aktera ima, da vidi na koji način da oni budu usmereni na potrebe pojedinca. Miljane, hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama.